sad ne može biti prezidorijal, tako? Ne može niko prezidorijal, ja sam to rekla, zašto? Zato što smo se mi prvobitno to dogovorili. Ali pa si ti si napravila problem od gluposti. Ne. Alo, ja bih volao da završim priču, jer ti vrlo dobro znaš zašto ja to govorim. Završ, pa ja znam odlično šta ti govoriš. Oni ne znaju, ali ti vrlo dobro znaš. Pa znam ja odlično šta ti govoriš i kako hoćeš da prestaješ i znam ja odlično šta ja hoću da kažem. Izvoli, završi. To je istina, Slobodane. Nije to istina. Završi. Htjela tvoja porodica i htjela da donese tortu. Da, oni seljaci. Nazivaš seljaci. Htjela tvoja porodica htjela da donese tortu. Pa zato što... To je takav običaj kod nas, dole u Srbiji i ovaj... Dobro, svi imaju i običaj u Zrenjaninu svugde, ja sam svoje porodici rekao da ne, ima ne su i prase i tortu. To je norm, to je običaj, to je ujak, brate, on tako mi se treba, ja neću, ja mu govorim da ne donosi. E, sad. Ja sam rekao njima, ne trebate ništa da mi donosite, ništa, ja ću da vi dođete. To ću mi prekidati, mogu završiti. Ali to je rolja, ja neću ljude. Dobro. Ti si rekla i da decu ne dolaze, ali... Da, ja sam rekao da ne želim da bude deca na svadbi. Pa ja neću sigurno mom bratu koji dolazi iz Češke na moju svadbu i prelazi 1000 kilometara da mu kaže nam pojedeš svoje dete. Ajde, ajde, završi. Pa ne, ajde, pričaj. Zašto pričaš o banalnosti? Ajde, izvoli. Završi, evo sad neću te prekinuti. Ti vrlo dobro znaš šta je pojenta ove priče. Neću te prekinuti, ajde. Ja sam ti rekla da ne želim to i mi smo se tako dogovorili i to je bilo 8 meseci pre maja, mislim, pre tog crkvenog venčanja. Da bi dva dana, tri dana pre nego što sam, pre nego što je bila svadba, ja sam došla iz Abu Dhabija, dva dana pre toga ja sam otešla kod tvojih, ti si bio u teretani, ja sam htjela iznenadim, znaš ono da sam, eto, stvarno bio problem što je ne dolazi, ja sam došla sama i što javila se, došla, bila tu kao tetka, bila sestra, bila ti mama, tata i tako dalje, oni bi stigli bili iz Češke, ovi tvoji, i mi tu pričamo i oni meni kažu da su tu torte, ne znam, 6-7 torti i tako dalje. Taj dan, ja ne znam ja sam rekla, ja sam njima rekla, iskreno sam im rekla, da nisu trebali, ne znam koliko su pare da izdajemo to, da nisu trebali su te pare da imaju muziku, da počeste tu desu što se pisi i tako nešto, jer to ne treba, jer ja sam naručila tortu za sve goste. Dobro, ti si to njima rekla, njihova je dobra volja, šta će oni s tim da urade? Poenta priče, ne moja dobra volja, jer to je moja svadba i tvoja svadba. Poenta priče da si ti čekao do poslednjeg trenutka. Nisam da teo kažeš, da im kažeš. Ja nisam im rekao, nisam teo da im kažeš. To je poenta. Ti njima, ali neću nije, kažem on, ali ne, ti njima nisi rekao da ne mogu da budu torte na svadbi. Da, ali ti potencijaš ja da ja se plašim. Tvoja... Ne, ti si predstavila to kada se ja plašim svoje rodbine, nešto kažem. Ne, ja te njima nisam rekao iz poštovanja. Ja znam da to njima znači, ne to. Meni. Ja sam moj... Tetki rekao 100 puta, nemoj da donosiš tortu, ne treba, nemoj da se cimaš, ne treba to, nemoj da donosiš, nećemo, ne mora, ona je rekla, ne, ja želim da donesem tortu i tvoja mama je donala tortu kod mog Dragana, kod moje svadbe. E, sad ću ti odgovoriti. Ali ja, šta ja kažem ženi? Šta kažeš meni? Da, viš ti, ali ti si tu napravila problem kao da je ne znam šta. Alo, Kristina, te torte si mogla da staviš gde god si htjela, praviš glupost. Prvo nismo mogli stavimo zato što nema dovoljno mesta i tamo. Mogla si da ih staviš bre u čošak neki da ih niko ni ne vidi, brate. Drugo, ne, neću da se blamiram, pričamo o tortama. Ne, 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 ne,